Društvo kolekcionara i ljubitelja starina Srpska Atina do sada je organizovalo više od 130 sajmova antikviteta po kojima su čuveni i van granica naše zemlje. Da kažemo, već neki značajan jubilej, 15. godina postojanja društva Srpska Atina. Iza nas je već preko 130 sajmova, manifestacija koje su postale prepoznatljive u gradu, koje su ušle u turističku ponudu ne samo Novog Sada, nego i Srbije, naročito i ovog severnog dela Vojvodine i tako. Dobili smo, tako da kažem, pravo građanstva. Imamo jako mnogo ljubitelja, pristalica, imamo preko 500 članova koji su se za ovih 15 godina priključivali. Svako dnevno, bukvalno, smo imali po neko interesovanje. Ekonomska kriza ostavila je traga i u ovoj oblasti, ali kako to kaže za novosadsku televiziju Sava Todorov, oni su svim lošim uticajima do sada uspešno odolevali. Očekujemo da neki pravi, možda trajniji prostor nađemo za izlaganje. Lutali smo, da tako kažem, na nekih 4-5 lokacija, nikako se ne možemo ustaliti jer takve su tehničke okolnosti i opšte društvene. Nadamo se, opstajemo, imamo podršku naših vernih posetilaca, naših sugrađana, ljudi sa strane, institucija kulture i to nas drži. Naredni Svetosavski sajam antikviteta biće organizovan 30. januara i to u klubu vojske na Beogradskom keju.